Dame i gospodo, za kraj prve epizode u novoj sezoni častimo vas jednom dobrom vešću. Ajde, nismo se dugo videli, valja se. Policajka iz Valjeva Katarina Petrović, koja je uhapšena zbog sumnje da je odala informaciju da je kum predsjednika Srbije Nikola Petrović pod dejstvom kokaina i alkohola izazvao saobraćajnu nesreću na Dedinju, jeste baš taj kum iz Meklarena, oslobođena je presudom Višeg suda u Valjevu. Bravo za Viši sud i bravo za hrabru policajku Katarinu, koja nam je otkrila nešto što je bilo predviđeno da nikada ne saznamo. Sećamo se ovom prilikom i Katarininog sugrađanina iz Valjeva, uzbunjivača Aleksandra Obradovića, koji je učinio sličnu stvar i Boga mi fino zbog toga nagrabusio. To su dva primjera hrabrosti i dva zločina koje je trebalo da ostanu ispod tepiha, jer neko je računao da ovde više nema hrabrih. Reklo bi se da se taj malo preračunao. Ova šolja je za policajku Katarinu. Mi smo 24 minuta i vratili smo se. To, milicijo moja.